I ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Rocket League sa novim automobilom. Znači, zato hajde mi da počnemo da uđemo u meč. Play next match, idemo naravno. Inače, što je jako dobro kod ovih slušalica je što je mnogo dobar mikrofon, znači bolje me čujete, znači bolje. I krećemo naravno sada. Ne, ja sam se obrnuo. Znači, malo je zeznuto igrati s ovim automobilom. Navići ćemo da igramo s ovim automobilom. Samo ovo govno da omaši loptu. I da li ćemo dati go, znači... Da li je to go? Da li je to go? Znači, dali smo go. Sad ćemo da vidimo kakav smo dali, pošto nisam video. Znači, dobar je go sa ovim automobilom. Znači, jako mi se sviđa automobil. A daj, nisam trebao kako zove, hvala ti što si mi ispravio. Samo ja da uzmem nitro. Nisam uzeo nitro, koji sam ja konj. Znači, nismo uspjeli. Daj, brate, primit ćemo go, jesi toliki kreten, omaši lik cijelu loptu. Da li ćemo mi to stići? Znači, ne! I primili smo go. Ja sam magare što sam skočio. I primili smo go. Dao nam je Strom, znači snimat ću uskoro klipove online Rocket League, znači dok se malo uvježbam, pošto sam tek počeo da igram. I da li ćemo dati go, naravno. Da. I dali smo go, to, znači idemo 2-1, znači imamo još 2 minuta i 18 sekundi. Ekstra smo go dali, sviđa mi se, prvi put sam dao go sa polovine terena, znači tako da kažem. Sad će malo biti zeznutije kako ćemo da damo go. Sad sam se ja izjebao. Sad sam se ja izjebao, totalno, znači... Sad će udari lopta tamo, ne, promenila pravac.
Koji degem, brate, ovaj lik. Merlin. Ajde, bre. Nabaci mi loptu. Pazi kad bude... Aj, nabaci je. Omaš je lik. Da li će sačeka samo da vidimo. Bam. Da li ćemo mi stići da je pogodimo? Dobro. Znači ja sam bukvalno... Da li će to biti go? Znači... On minut. Znači ja nemam nitro. Da imam nitro sad bih dao go. Znači nemam nitro. A daj, omaš ih loptu, znači omašio sam loptu, nosi se bre u pičku materinu. Idemo, znači, imamo još 30 sekundi, ali dobro, vodimo, barem mi. Znači, uzeli smo nitro, kućeš na naš go, bogalju jedan. I da li je to go za kraj, da vidimo da li je to go. 5, 4, 3, 2, 1. I to je to. Za malo da damo go. Treći, znači, ja sam prosto čekao, njihov golman je odbranio. Isteklo je vreme, šta sad? Aha, valjda moramo da damo 3 gola, ne znam nija, stvarno. Znači, mi smo winner. Ok, znači mi smo winner. Pobedili smo. Idemo, znači, sljedeću partiju. Play next match, idemo, znači, idemo sljedeću. Sad ću da ih razbucam ko Bugarsku skupštinu, znači, krećemo. Rebels. Da li ćemo dati prvi gol, ja ne znam stvarno. Naravno, nećemo dati. Nemam nitro, bre. Omaš ih je, brate. Znači, malo sam se svikao kad skočim da se dočekam na točkove. A daj, brate, izjeba me lik, znači. Da Bog da ja primio gol. Znači, da Bog da ja primio. Pazi kad budemo primio. Pazite ovo. Da li ćemo spasiti gol? Da li ćemo spasiti gol? Daj, brate, bandit. Daj, brate, znači, primili smo gol, ja ne mogu vjerujem da smo toliki degenerici. Sad ćemo mi da probamo da njima damo go. Znači, evo ga, tu je golman, Goša. I go, naravno, go pro. Znači, ja sam profesionalizam. Dali smo mu go, evo pogledajte kakav smo go dali.
skoro da je odbranio. Sad ćemo pravamo da im damo još jedan gol. Ali sam ih izjebo, I naravno, to je go. Ne mogu, nema šanse da stignu. Znači, centar. Šta ovo lopta ulazi ovoliko? I dali smo go, naravno, ja sam dao player 1, znači, ja sam dao go, koliko je sporo išla lopta, ja ne mogu ga verujem. Znači, vodimo ih 2-1, oni su nas poveli sa 1-0, mi smo ih stigli. Nitro, ajde. Znači, omašili smo go. I da li je to go? Da li je to go? Stativa, brate, jesam. Vrljao, znači nema veze. Dobro je za početak, znači... Znači, upalili smo nitro. Pusti meni. A pusti meni, brate, nemoj mu... Vodimo ih 2-1, ostalo je još minut i 35 sekundi, znači do kraja. Sad sam se prevrnuo, znači... Bož sačuvaj, znači evo primit ćemo go, znači... Znači nismo primili go što je ekstra, imamo još minut, znači da im damo go. Ja palim nitro, znači koliko mogu da stigne loptu. Nadam se da će se odbiti. I naravno dali smo go. Go smo dali, znači vodimo 3-1. Što je ekstra. Hat-trick smo dobili, znači... Ajde da probamo do kraja da im damo još jedan go. Ostalo je još 23 sekunde, znači da im damo još jedan go da probamo. Da, je odbranio nam je, znači nema šanse sada da nas stignu. Vodimo 3-1, evo ostalo je još 10 sekundi. Aj mi da ga koknemo, znači ovako jednom. Da ga udarimo. Bum. Znači nema... I mi smo winner, znači idemo da odigramo još jednu partiju. Znači ova partija je samo radi vas. Play next match. Idemo, znači klipovi će da budu dugi, znači
Neće da budu klipovi kraći, recimo 10 minuta, tako to. Znači, klipovi će budu od 15 do 30 minuta, da biste imali što više da pogledate. Aj sad na početku da probamo da im damo go. I naravno, dali smo go. Ne seri, brate. Znači, omašili smo, pogodili smo prečku. Evo, uzeli smo nitro, znači... Gdje je lopta? Aha, tamo je lopta. I sad ćemo mi loptu da udarimo koliko je to moguće. Skočili smo, znači pogodili smo loptu. Ali naš go je u opasnosti. Daj, nemoj me udarati, brate, nisam ja tebe udario. Znači, lik me je udario. Sad ćemo vidimo šta će se desiti. Naš je na golu. Znači, nemam nitro, da imam nitro, sada bih stigao. Sad ćemo da vidimo, znači, ja mislim da smo im dali go, sigurno. Da, dali smo im go. Znači, oni su pokušavali da stignu da odbrane, ali nisu uspjeli. Nećemo gledati zato što je auto go. Idemo, znači... I da li ćemo dati go? Znači, ja sam se prevrnuo. Znači, lik je bukvalno obranio, svaka mu čast. Znači, mi ćemo sad uzeti nitro, pošto će nam trebati malo čas. Nisam uzeo. Omašili smo loptu. Ajde, probamo da radimo wall ride. Znači, idemo. Znači, sklonili smo loptu od gola. Znači, palimo nitro i... Znači, bukvalno ćemo mu dati auto go. Ajde da probamo da ne damo auto go.
Znači 2:0 vodimo, 2 autogola su znači dali, ja ne mogu da verujem, znači pogledajte ovo vi, ja se smijem bukvalno, znači igrat ćemo online, znači sljedeću epizodu igrat ćemo online. Što se tiče Rocket League-a, aj sad da im zabiberimo gol. ...30 sekundi još. I naravno gol. Šta da vam kažem, 3:0 ih vodimo. Hat trick, znači smo dobili. Ovo se ne brani, znači ovo se ne brani. Znači vodimo ih 4:0, ja ne mogu da verujem. Ostalo još 13 minuta, a traje meč 5 minuta, tako da ćemo da probamo da im damo još jedan gol i to 5. gol ćemo probati da im damo. Pa šta nam Bog da. Znači, mi smo winner. Dobili smo nova kola, znači... Dobili smo nova kola, hat trick, znači... Sve mi je se to svidjelo, šta smo, dali smo, znači rasturili smo ih totalno i da, želeo bih da pozdravim Lazara Pavlovića, njegov kanal je ProDaz Minecraft, želeo bih da pozdravim Nenada Klisarića, naravno tako se zove njegov kanal, pogledajte, uradio je znači remix. I veliki pozdrav za njih, a mi se vidimo u sljedećem klipu. A do tada ostavite like, share i subscribe, a do tada